Da, da li su probali vas da uvuku u taj šverc i u pranje novca? Pa ja sam odrađivao nešto za, pošto je Jovica Stanišić je bio prvi čovjek državne bezbednosti, isto iz Bačke Palanke, nešto iz Bačka Palanka. Tako da, Radovan Pankov, isto Bačka Palanka, Tovariševo, predsjednik Skupštine Vojvodine, znači, Palačka Palanka je bila centar sveta. Što se kaže, gospodari života i smrti, sve se dešavalo u Bačkoj Palanci. I sad ja, pošto sam ja bio tu, ja sam odrađivao neke poslove za državnu bezbednost, tu je bio prva postava, to sam već pričao, bio je Vesko Vukotić iz Crne Gore, bio je Darko Ašin iz Crne Gore, Andrija Laković iz Beograda i ja iz Bačke Palanke. To je bila četvorka, znači Andrija Laković, Darko Ašin, Vesko Vukotić i ja, poker. Svi smo imali šifre, znaš, ja sam bio 2602, Vesko je bio led, Darko Ašin je bio bura, i Laković je bio laki. I šta se desilo? Ja sam odrađivao tako, ovi su odrađivali prljave poslove, Laković, u stvari Vukotić i Ašin su odrađivali prljave poslove, preko koje je trebalo da se neutrališu neki koji su tamo širili antipropagandu, bili ustaške te organizacije i koji su provodili neke terorističke akcije ovde u Jugoslaviji, onda su oni morali da budu eliminisani. Znaš ko je bio za to? Ja sam više bio za kulturne postave, za nošenje para i tako to. Pomaganje preduzećima koji su bili u Frci. Napunim je puno gepek para, nosi tamo Crvena zastava, Kragujevac nosi u Majevic, nosi u Merkur, šta ja znam, neke glupa firme te.